Predsednik pokreta Dosta je bilo, Restart, Saša Radulović, održao je u sredu 5. novembra tribinu u mesnoj zajednici Veljko Vlahović, na kojoj najviše reči bilo o najavljenom smanjenju plata i penzija. Smanjivanje plata i penzija, prema oceni predsednika pokreta Dosta je bilo Saše Radulovića, je protivustavno i ekonomski štetno. Zbog toga je pokret Ustavnom sudu podneo tužbu jer su ovi zakoni prema mišljenju pokreta Dosta je bilo neustavni. O ovoj i drugim temama sa građanima mesne zajednice Veljko Vlahović, Radulović je razgovarao na tribini koja je održana u sredu 5. novembra u sali mesne zajednice Bagljaš. U obraćanju posetiocima tribine Radulović je istakao da se budžetski deficit ne može smanjivati povećanjem poreza i smanjenjem rashoda. Postoji mnogo mesta gde se može uštediti u budžetu, međutim, ta mesta se ne dopadaju partijskoj mašineriji, pa idu ka smanjenju penzija. Ovo je katastrofalan potez, ne samo nemoralan, nego i ekonomski štetan i dovešćena su još veći problem, jer kad smanjite potrošnju, smanjite penzije, a od penzije živi pola Srbije, doći do pada proizvodnje i doći do smanjenja poreskih prihoda, imat ćemo veći deficit. Ovo ne da ne rešava ništa, nego čini problem gorim. U razgovoru sa ljudima, oni razumeju ovo čemu govorimo i onda se time i podiže svest. Saša Radulović je rekao i da se penzije nikako ne mogu smanjivati, jer je reč o imovini koju su sadašnji penzioneri stekli tokom radnog odnosa, odnosno penzije predstavljaju stečeno pravo. Na toj bazi radi se o nečem što je neustavno i mi sad razgovaramo sa penzionerima i tu je jedan put po kome treba se prvo obratiti fondu PIO, pa im tražiti novo rešenje kojim je smanjena penzija, pa onda podneti tužbu Upravnom sudu, pa nakon toga ići do Ustavnog suda i to ono u čemu im pomažemo u ovoj akciji. Kod nas dobiju sva dokumenta, mogu lepo da potpišu, upute i time zaštite u sudskom postupku svoje pravo. Ovo će na kraju sigurno pasti. Kao i ovaj solidarni porez koji su uveli u javni sektor, koji je takođe neustavan, i ovo je neustavno. Saša Radulović je rekao i da će ukupne uštede koje će se ostvariti merama štednje iznositi samo 200 miliona evra. Smanjenje potrošnje i privredne aktivnosti, kako je rekao Radulović, dovešće neminovno i do pada poreskih prihoda, a samim tim i problem sa budžetskim deficitom biće još izraženiji.